Poštovanje, dragi posetioci. Evo mene sa jednim interesantnim informacijama, jednom interesantnom pričom. To jest pušenje. Šta Norvežani misle o pušenju? Jednom prilikom sam pomenuo da paklica košta 11,5 evra po komadu, bez obzira je li to Marlboro ili je to neki Blue Master, se ovo zove. Ovde piše pušenje ubija. Takođe su pokazali informaciju šta se dešava sa krvnim pritiskom, impotencijom i slično. Šta je tu interesantno se kaže? Vidite, interesantno je da je mene jednom prilikom jedan čovjek pitao, kaže li ti pušiš? Ma ne, rekao, nikad nisam pušio. Kaže, čudi me, ja sam za vreme rata bio dole u, na toj teritoriji sa UN-om i kaže, ogroman broj ljudi, muškaraca i žena puši i suviše, kaže, i više nego što bi to možda trebalo. Pa mi je čudno da ti ne pušiš. On to lepo kaže. U poređenju sa Norvežanima, mi pušimo, što se kaže, puše ko Turci. Sad, šta hoću da vam kažem? Cigarete od 11,5 evra po paklici koštaju. Tako. To bude veoma nekulturno u ovoj zemlji. Pušenje se smatra veoma nekulturnim, znate. Pored toga što vi stalno vučete, stalno duvate, zagađujete okolinu, šanse nema da pušite negde u nekom kafeu, u nekoj zatvornoj površini, to je svuda strogo zabranjeno. Ali činjenica da veoma mali broj ljudi puši, srazmerno tome, to jest, hoću da vam kažem da retko gde možete da vidite čovjeka da ide ulicom i da puši, ili da je seo u kafanu i da puši, teško. Ima ispred kafića, ispred kafana, sednu tako ponekad neke grupe, bez obzira koliko je hladno, oni moraju da trpe tu hladnoću, ne bi li zadovoljili tu svoju potrebu pušenja, uništavanja organizma i, da kažem, prosto trovanja. E sad, pošto se to smatra nekulturnim, aj kad sam tu pušenje, piće, takođe za piće se smatra veoma nekulturnim ako pijete tokom nedelja. Ako vas sad vide negde, sad ljudi prolazi i vide vas negde u kafiću i pijete alkohol, već to se smatra da ste vi neki alkoholičar ili šta ja znam. Za vikend ok, oni čekaju pa se tad ubiju i što vole da piju. Ali oni koji piju cele nedelje, za njih se to smatra veoma, veoma ružnim u ovoj zemlji, za razliku od nas. Sad, s obzirom da to pušenje sad predstavlja jedan problem, ko hoće da zapali cigaru, te u autobusu, te u vozu, on ima mogućnost. U nekim raznim tim kafejima, prostorijama, treba zapaliti cigaru, da to dimi, da pravi haos, šanse nema, tu idu piksli i tako dalje. Nemoguće je. Znači, na mnogim mestima zabranjeno. Uprkos tome što država ima ogromnu korist kako od cigareta, tako i od alkohola. Ali, dovitljivi Skandinavci nisu ostali dužni, nisu ostali bez tog kolača zarade na cigaretama, na toj akciznoj robi. Kao što se dešava da sve manje ljudi puši. Oni su izmislili, kad uzmete cigaru i pušite, zove se pušenje. Malo ko puši. Osim naših ljudi, naravno. A da napomenem,
te cigarete kupuju u Švedskoj, znate, tamo su duplo jeftinije. Ogromne pare ljudi daju na nivou meseca, godine za cigarete. Kažu moram. Pa dobro, okej, neko mora. Kad se puši, pušenje. Kad se snusa, snusanje. Izmislili su Norvežani, Skandinavci. Ima toga i u Švedskoj, vjerovatno i u Danskoj, nemam pojma. Snus. Šta je snus? Vidite vi sad. Ova kutica košta 10 evra u Norveškoj, a u Švedskoj otprilike duplo manje to košta. Mnogi se dovijaju, pogotovo omladina, pa kupuju to u Švedskoj. Vidite, sad šta se dešava? Šta je snus? Nešto za mene na oko veoma odvratno. Ali ljudi se navikavaju. Vidite vi ovo. Pa ću ja probam ja to da se to lepo zoomira. Tu se radi o jednoj kesici koja je poluvlažna. Ta kesica je poluvlažna. Materijal je kao za čajeve, ona kesica. I tu se nalazi nikotin. Šta se sad s tim radi? Tu. Tako. Stavite ga ovde. I preko sluzokože to direktno nikotin ulazi u krvotok organizma. Sad evo ja sam stavio to pecka kao neki mentol. Jezikom sam pipnuo. Au, kako ovo ljuto sad na nepcima. Au. Kao kad sipate rakiju na ranu. Au, katastrofa. Prvi put u životu sam ostavio. U da Bog sačuva. Sa gornje strane, kad isnusate to, kad odstoji to pola sata, sat, dva, nemam pojma ni koliko stoji. Stavlja se u poklopčić, kao pa vi ste kulturni, pa to stavljate tu da ne bacate po ulici, mada često neko baci. Vidite, imam informaciju da ljudi koji koriste taj snus, koji ga koriste malo više, znate, njima bude ovo jedno nedovoljno, slabo bude, kao u smislu, valjda je jedno koliko ja shvatam, kao kad jedan čovjek ispuši cigaru, a treba mu više tih cigara dnevno, praktično više tih snusa dnevno. A sad neki koji hoće da pojačaju dozu tog nikotina u krvi, u organizmu, to menja cigaru, oni stave po dva ili drže ceo dan. Pa mi čovek kaže, koji je ovde rođen, da se mnogima na nepcima tu otvorile rupe, progorela je koža, sluzokoža u stvari je progorela i tu su se otvorile, tu je došlo do praktično otvorene rane, nešto, mislim, kad pomislim na to, dođe strašno odvratno. Sad možete vi da zamislite koja je upornost čoveka, kao kad mu kaže, ebre, pazi, imaš začeće tamo možda nekog karcinoma, moraš hitno da staviš cigaru, ona stavlja. Tako isto i ovo. Snus, vidiš da ti iskopao rupu, vidiš da to katastrofalno izgleda i nadolaze neke zdravstvene posljedice, ali ti kažeš, ne, ne, ja ipak volim snus. Tako da, malo to čudno, sve to za mene čudno, ali za ljubitelje cigareta, za ljubitelje snusa, to nije čudno.
Njemu to normalno, njemu to ljubav, valjda. To mu je zabava neka i kaže, ma dok živim, živim, živeću sa time i to je to. Da li to mislim alkohol ili cigarete? Kao to mi je jedina zabava, okej, okay, to je to. Neko ima takvu viziju, neko ovakvu, neko onakvu. Ali eto, šta da vam kažem? Toliko o pušenju, toliko o snusanju. I jedno i drugo ubija. Toliko za sada, puno pozdrava i sa željom da pušači ostave cigarete, a kamoli da uzimaju snus. Sve najbolje.